a on se, mislim, odvažio se, proziva sve redom, tako proziva i mene. Vidjet ćete u Beogradu kako ću vam složiti Darkota. Napravio takvu tenziju između mene i njega da sad svi žele vidjeti, da vide kako ja njega bijem. Darko, nemoj se zaluditi, bit ćeš nokautiran u Beogradu, to ti obećam, nokautiran ćeš biti u Beogradu. Zapamti si stvar što ti kažem danas, Darko Stošić, nokaut. Ako bude bio taj meč između mene i njega, on može samo se okliza na kora od banane. I Stolja će ljubiti kaves u areni, i to je to. Ko on želi, meni najmanji problem. To kaže da je free, sajel samo da obujem papuče. Ne gledaj.